Gasi, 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 seku. Ma, moram sad da vam snimimo, ali mislio sam da sve znam o njoj, da nema tajne između mene i nje. 8 godina smo zajedno, dođe ono ti nebe mater. 8 godina smo zajedno. I ovaj, sad, ajde, nema veze, mijenjamo Instagram, dala mi ovaj njen, ja sam moram promijeniti šifre, stiže guzica, sisa, svega mene stiže tamo, ali, jel da, ja sam vjeran, ali da ne dođe do nesporazuma, ne biti. I ovaj, radim neku zaštitu i nešto i ona kaže, e, da mi promijeniš šifru maila kad već to radiš. Ja rekao, ne znam jeste znali, inače ona se zabavljala s Andrijom Miloševićem, glumcem. Ljubite i ođi, Andrije, ovaj, 5 godina prije mene. Ja kaže, koja je bila šifra maila? A tuć muć stade on. Ne, laši odmah sam ti rekao, šta laše? Koja je šifra, Irena, ili volim čikija.